Udruženje na dva točka je sponzor kanala. 368K model ima toliko malo više od 368E modela da bih ja izabrao K model, a ni da ne trepnem. Popuste i benefite udruženja pronađite u opisu ovog videa. Ajmo da vidimo gde su neke najveće razlike ako poredimo ovaj model sa 368E. Sigurno se sećate prethodne moje recenzije i postoje razlike fizički u modelu. Pre svega, ovde, kod ovog jastučića za sedište, ovo izgleda mnogo udobnije i kada se sedne, dakle, ovaj podupirač za leđa i u mom slučaju osjećam se da je mnogo komotniji, da je mnogo udobniji nego na 368E. I taj jastučić je baš na mestu na kojem treba da bude. I ja sam mislio da će onda skrati ovo celo sedište, međutim ne krati ga, on je tako uglavljen da je to ipak ona ista dužina sedenja, a opet se ne skraćuje sedište ni za vozača, ni za suvozača. Ne znam kako je to urađeno, u svakom slučaju dobro urađeno. Druga stvar koja se primećuje kada se sedne, ovaj prostor za noge je identičan, znači maltene isti do ovog dela. Ovaj model K ima i još malo mesta za noge. Izgleda su na ovom modelu produžili ovaj ćošak ovde, koji već izgleda ovako nekako iz jednog dela. Kod 368E ta ivica, taj ćoškić se već završava tu negde. Ovde ima još 2 cm, možda će nekom dobro doći, nekom će značiti. Tu ima malo više mesta za noge. Druga stvar, sećate se da sam govorio 368E, onaj zazor. Kod ovog modela K tog zazora nema, tako da ovaj vetrobran lepo popunjava ovu ovde oblinu, što zapravo i treba tako da bude. Ono što meni samo nije malo jasno, šta je ovde pisac hteo da kaže, ostavivši ovde mali tunel, ali pretpostavljam da ovo služi da bi se možda lakše hladili. Primećujete, ovde nema onog zazora, ali ima ovde zazora. To je možda pisac hteo da kaže, da to uradi na malo drugačiji način. Takođe, kada smo već kod ove kontrolne table, kod 368E nemamo ovo kućište ovde, nego sećate se da maltene imamo ovde jednu ravnu crtu i ovde ovaj tunel koji je otvoren. Ovde, baš kao i kod 350 modela, imamo ovu jednu lepu liniju koja čini ovaj model nekako povišenim, za razliku od 368E koja vizuelno deluje da je on nekako malo niži. Ovo je identično i to je skroz u redu kao i ceo upravljač. Ono što je lepo, a to su ove ladice. Pogledajte ovaj detalj ovde, izgleda nekako premium i on jako lepo radi, za razliku od 368E gde je potrebno pogoditi taj neki deo i zatvoriti ladicu. Ovo se maltene ni ne čuje, lepo, bešumno i ovo je baš lepo urađeno. Svaka čast za ovaj K model. Tako da,
za vrlo kratko vreme mali detalji koji mnogo znači. Ono što recimo ja kao korisnik zameram ovom modelu, to su migavci koji se nalaze ovde. Mislim da to nije mnogo pregledno. Smatram da što su migavci na višoj poziciji da su više uočljivi. Svakako da ovo lepo izgleda estetski, koliko je funkcionalno, to je neka druga priča. Kamera, baš kao i kod ostalih modela 368, iste gume, isto kočenje. Fabrički nosač za kofer, to je nešto što je Mišo govorio da ukoliko se ovde stavi ona ploča kao nosač za kofer i na njemu se stavi kofer, ovde može doći do skraćivanja mesta za sedenje za suvozača, što znači da zamislite da ovde imate kofer i ovde je već naslon. Tako da to može biti malo neudobno. Možda ovaj fabrički nosač nije idealno rešenje za ovaj model. Možda ga treba skinuti i staviti neki drugi. Ne znam, pričam naglas. To je opet nešto što ja pretpostavljam. Svetlosna linija ovde pozadi je drugačija. Vidite kako ide nekako kao most ili kao P. Nije onako, odnosno nema onako središnju liniju. I to ga čini drugačijim. Stvar je ukusa, nekome se ovo više sviđa, a nekome se više sviđa onako, kao kod modela 350. Apsolutno ista meta, isto rastojanje, isti agregat i to je u principu to. Detalji na ovom K modelu su izraženiji, kao na primer ovaj natpis Zontes ima oštrinu, kao neka folija, odnosno deluje kao neki aluminijum. Dakle, opet detalj koji ovom modelu dobro stoji, baš kao i ovaj jastučić, baš kao i ova ladica ovde. Tako da, sve je tu puno nekih detalja koji su lepi za oko, koji su i funkcionalni. Hajdemo da se provozamo i da saberemo konačne utiske o ovom modelu. Da, to je taj agregat, onaj nervozni. Bravo. Meni se dopada ovo ovdje celo kućište. Opet kao da sam utonuo u skuter. Ne osjećam se kao da lebdim iznad njega. Ajmo. To je srce 350 modela što se tiče agregata. Samo je malo modifikovan. Osjeća se bolje balansiranost. Opet kao kod 368e modela, bolje je izbalansiran nego 350. Laganije, jeste. Ja imam Dunlopove gume sada na moje 350-ici, ali nema toliku lakoću manevrisanja kao što recimo ima ovaj model. Ono što već prvo osjećam što je bolje i što mi se dopada, a to je ova zaštita od vetra. Moje grudi su rasterećene, ne osjećam ništa i to je već, ne moram da idem preko 50 na sat da bi to osetio. Ovo je super i baš mi je čudno, ovde je bestežinsko stanje. Divno. Da, jeste, da, prosto za noge. Ima ga više nego na 368 E seriji, odnosno 350. Kako grize ta kočnica prednja. Što se tiče ponašanja agregata, to je taj agregat, ista meta, isto rastojanje, kao i kod 368E. Nema greške. Kada bi mi neko zatvorio oči, rekao bi sedim na tom modelu. Opet ću se vratiti na sedište. Ovaj jastučić mnogo znači. Neuporedivo udobnije nego kod sedišta kao što se nalazi na E modelu. Ja bih voleo kada bi na E modelu ubacili ovako sedište. Rekao bih da je sedište isto, pa što samo ne bi zamenili sedište. Lepo ide, da. Ajmo da vidimo.
išao je na punom gasu. Zaštita od vetra je neuporedivo bolja bez ovog nastavka. To je možda najbolje što su uradili što se tiče same zaštite od vetra. Ta mala rupica stvarno pravi razliku, odnosno nema ti tu mali prorez. Kakva je situacija sa njim? Jer se osjećaš da možeš da imaš veću brzinu? Ok, deflektor je visoko. Da, taj je visoko, mislim da bilo je neki maksimum, nema više. A to je zbog deflektora? Možda. Sa deflektorom, kad dođe do 135? Nismo došli do 130, smo došli, mislim. I teško? Mislim da je brži. A? Brži. Samo spusti vizir, da budemo donekle isti. Znači, tebi je takav, a ja ću ovakav. Ovako, hoćeš ovdje da idemo? Ma da, tu ćemo da uradimo ubrzanje, vaš? Vidjeli smo da na ovom ubrzanju, ajde, to 100-110 ne zaostaje puno, Opet nije to neka velika razlika što se tiče ubrzanja, a opet uskaćeni smo za to da vidimo koja je maksimalna brzina, jer siguran sam da 350e po bordu zakuca na 160 kada su uslovi na putu odlični. Šta znači odlični? Dakle, kada nema vetra, kada nema čevnog vetra, odnosno kad nema vetra uopšte. Tako da što se tiče same snage, neka to bude malo diskutabilno, ali lepo je znati da je novi model jači, startniji. To je ono što se meri. Kada bih kupovao model, odnosno kada bih kupovao sada motor i kada bi se ispred mene našli E i K serija, ne bih trepnuo, uzeo bih K. Jer ovo me više podsjeća na moju 350-icu i meni se ovo dopada. Sviđa mi se što ovaj vetrobran nema zazor, opet je lepo široko. I dopada mi se što ima ovde više mesta za noge. Ta 2 cm prave veliku razliku. Tako je, bez kacige, šta će ti? Smatram da ako se neko našao recimo na E modelu malo skučenim ili tesnim, a da su mu falila 2 cm, mislim da je fabrika napravila rešenje za njih. Ja glasam za K model. Tako, bez kacige i telefon. Na nego kako? Došao sam ovde u Makedoniju samo zbog toga što se ovde nalazi 368K model. Ima toliko malo više od 368E modela da bih ja izabrao K model, a ni da ne trepnem. Što se tiče samih vibracija na modelu, nisam vam skrenuo pažnju. One su identične kao i na 368E modelu. Tako da što se tiče toga, podjednako su nervozni, odnosno puni snage, ali iz nekog razloga smatram da je ovo sedište nekako urađeno na taj način da te vibracije koje se nalaze na 368E modelu se u finoj meri upiju zbog ovog jastučića. Možda zvuči nelogično, ali vrlo je verovatno da ovaj jastučić upija dobru količinu vibracija koja dolaze od ovog agregata. I imam osjećaj da nema prevelike razlike između vibracija između
368 K modela i moje 350-ice. Iako 350 siguran sam da radi malo uglađenije. Mišo, da li ova 350-ica vibrira manje nego K model? Da. Malo je, agregat je malo tiši, Dobro, malo usmjereniji. ok. Ali mislim da je startni malo senzitivniji, malo brže prima gas i sve to, malo je požustri, poagresivniji taj. Jasno. I jedan, Je malo tako uslagođeniji. mekši, ležerniji, a? Baš mekši. Aha, Na prvu osjetio sam da ide mi vetar u kolenima. jasno. I malo je niži, koleno mi dolazi, ova cijela maska je malo niža, a to je malo visok, malo više. Znači, došli smo do zaključka. Ovaj ovdje deo ide u korist K modela. I to ga čini udobnim. I pogledajte koliko je ovaj deo jednostavno pristupačniji. Znači ovdje može da se ide, ovdje ne može. Ovo je lepo kod njega. To je ono što sam rekao, ovaj mostić. Baš mi ne treba. Lep je, kod 368E modela on je isečen ovdje. Meni se ovo dopada. Cijela ta izrada je dobra, znaš tamo, Da. O, divno. malo po premium. Da. Odlično. Mišo, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala ti na vremenu i na svemu što si uradio za kanal. Vreme je da se... Ha? Nema napad. Nema, 350 nema, 368 ima. Aha. Možda sam mogao da dođem sa 368E, ali u toku je promocija autoprometa i ja sam završio na mom modelu. Da li bi bilo samo dovoljno da su ostavili isti agregat, a po cenu komfora i tišine? Da imaš manju... Ja mislim da Pa da, možda su i trebali, pa. ali ajde, možda i nisu. A znaš kako ide, ovaj ti je koliko kubika je, 320? 350. U knjižici. 350. Da? Da. Da li je tih 18 kubnih santimetra bilo vredno? Da li to menja? Mm. Možda i menja. A možda i ne. Reci mi koji plan imaš ti sad? Idem da Ajde, spavam. ideš da spavaš. Tako je, sad ću da ugasim kameru, ali da se pre toga ti i ja pozdravimo. Hvala ti. Hvala ti. Kraj dana, evo 7 sati je. Pre svega izvinjavam se što me vidite bez rukavica. Ono što je važno i lepo, a to je sljedeće, udruženje na 2 točka dobila je prvog partnera van Srbije. U pitanju je GSG, GSG ili GSK motokuća. Ovlašćeni diler, na primjer Zontesovih motora. I njegov vlasnik, odnosno vlasnik te motokuće svim članovima udruženja na 2 točka obezbedio je 15% popusta na sve redovne servise, ne samo Zontesa, nego i svih ostalih skutera koji tu mogu da se nađu na servis. Pričamo o redovnim servisima i o potrošnim materijalima koji mogu da se nađu na tom redovnom servisu, kao što su na primjer pločice. Mnogo hvala Goranu, vlasniku ove motokuće, i GSG ili GSG, kako već hoćete, motokući, što je omogućila ovakvom jednom udruženju da napreduje van granica Srbije. Moje ambicije su da partnerske odnose sa susednim zemljama proširimo i na Crnu Goru, Bosnu i Hercegovinu, Hrvatsku, možda čak i na Sloveniju. Vidjet ćemo, ja bih voleo. Ovo je svakako jedan lep i dobar početak. To bi bilo sve što se tiče mog uključenja i mog obraćanja vama i celog ovog lepog dana provedenog u Bitolju. Neću snimiti put ka Beogradu i kroz Srbiju, odnosno kroz Makedoniju, jer želim da se opustim i da porazgovaram malo sam sa sobom. O tome ćemo neki drugi put. A do nekog našeg narednog susreta ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju.